Želiš li igrati sve igrice na najjačim postupkama bez lagova i još ih ne trebaš downloadat, već uradiš dva klika i već si u igri? Pa ja imam rješenje za tebe. To je Boosteroid, najbolja cloud gaming platforma. Sve što trebaš je registriraj se na stranicu, kupit mjesečnu pretplatu ili pak za 2 eura i 80 centi isprobaj na 2 dana platformu kako bi se uvjerio da sve ovo radi. Da razjasnimo jednu stvar, postoje dvije opcije na stranici, jedna je free igrice ili ti ga besplatne igrice kao što su Fortnite, CSGO, Apex Legends i još mnogo njih. A igrice koje moraš kupiti imaš već na svom Steamu ili nekoj drugoj platformi, sve što je potrebno jeste da se ulogiraš i to je to. Također, na svom mobilnom uređaju možete igrati PC igre, jednostavno je, samo morate imati Bluetooth joystick i to je to. Igrajte igrice na najbrutalnijoj cloud gaming stranici boosteroid.com. Ma šta nabija ovaj... Ma budalo, sad ćeš me vidjeti, šta je, pa šta mi je, moraš svako jutro budit, glupane, ja, a sad će vidjeti, a, šta je dubre jedno, hoć me još budit, hoć me još budit. Ej, okreni se. Šta si rekao? Ništa, hvala. Šta si rekao? Izlazi mani. Džubre jedno. Nemoj da te. Pa koliko ih to imaš, čeči, šta je ovo? Tu ju! Mali čopor! Vidiš to prate? Tri ovdje i dva ovdje. Gle. Jesi popamtio im imena? Svima znam imena. Aj, kak se zove ovaj tu? A, B, C, T, E, F. Po A, B, C, D. Šta? S. Ej, rođe moj. Te, abeceda, alfabeta. Ja stopala. Ja kažem abeceda, dones pivu i svi donesu pivu, nema to. Oh, pa, i onda ja kažem ja alkoholičar, daj prestani sa ti... Ema, sad svi to zvonci. I, no, alo, vraćaj to, vraćaj, šta je bilo? Pusti na tebe. Ne, šali, ja sam se. Tri. Dobre. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Ne. Aj mali na njega. Ne. Paz, ne, ti ne, de prestane, ne. Ne, ne. Oh, napome frajer. Evo, zaustavio sam ga, neće ništa. Dine, ne, moj mene tvoj napadao. Oh, šta je? Ja, sad ćeš. Ne, nemoj. Šta nemoj? Čekaj, kako da ga spustim? Zaustavaj ga. Kako da ga zaustavim? Stavi ga dole, bolan, izaz vani. Evo ga, dobar je. Ne. Hajde, izlaz ti van i on će s tobom ići. Ja. Tine! Marijam! Spremi se, danas radimo punom parom. Ja znam da smo se bili, dobro, mislim, nad mučeli u... Ja. Uglavnom, štitri moj, prije što krenemo u samu epizodu, nemojte zaboraviti pogledati Tinexove epizodu, a je izašla u 10 sati ujutro. Uglavnom, nemojte zaboraviti zaštitati like. Ajmo vidjeti koliko lajkova možemo sakupiti na Minecraftu. Naravno, nemojte zaboraviti nam i zaštitati subscribe kod Tinexa i mene. Zaštitajte nam i zvonce. Stavite sve notifikacije, kad to učinite, napišite hashtag jesam. Hashtag Marko KC, možete pisati hashtag Tinex, dobit ćete srce. Tinex i mene na komentaru, mi nećemo puno duljiti. Aj, bacamo se u epizodu Minecraft preživljavanja u dvoje. A, Tine, slušaj ovako, danas ćemo... Slušaj. Moljam. Pa, slušaj, nemoj ti ništa molit, slušaj me ovako. Danas... Moljam, reci. Jel vidiš ti onu tamo kućicu, tamo? Vidiš na drvetu? Ja, vidim. Ono što smo gradili. E, danas vidim. Gradimo tamo, pa kućicu jednu, gdje ćemo točnije, morat ćemo ju ograditi. Napravit ćemo prostoriju gdje ćemo raditi čarolije. Da, šta kažeš ti, znači, na to? Znači to je neka magična super. Pa šta? Tako nešto kao magična prostorija. Vidit ćeš, sve će to tebi kad se objasnite. Uglavnom, pripremi materijale, da. Pripremi miškare, pripremi, znači sve, ja ću uzeti wood. Ja ću krenut tamo da radim ogradu, da onu potrgam. Nabrat ćeš mi lišće, daćeš meni isto također škare. Ja ću isto nabrat lišće i ogradit ćemo tamo, sve ćemo napraviti. Sve što ja pokazam. I naravno, obsidijan trebaš nabaviti. E, imam ja već jedan. Pa dobro, treba nam dva. Prošlog puta jer sam to pokupio tamo, tako da... Dobre. Ne treba nam četiri nam treba. A, dobro, onda tri trebaš nabaviti. To je ti malo ovdje koka, ne bi li jedna iskočila. Šuti, odakle kok ide, nemoj ih ubijat.
Ostavi se. Ma ne ubijam. Dobre. Daj još jednu. Ej, cicio, jedna. Uglavnom, šta ćemo odmah? Evo tebi odmah škare da ti možeš to gore rešavati. Ajde, dajte meni te... Evo, bacio sam tu. Ovdje imamo jedan brzinski pokup, taj obsidijan. Di si bacio? Evo, vante. S druge strane. Pa ide. To škare. Ček, ja ću... Treba mi... Dobro, ajde. Ja ću uzeti ovaj wood. E, ovdje ja popsidijan da znaš. Taj wood meni ne treba, ili mi treba? Evo da ja popsidijan da znaš. Ajde, idi samo, nemoj... Ovdje ja popsidijan da znaš. Dobro, šta se ponavljaš ko pokvarena ploča? Pa šta ti je? Pa da, popsidijan da znaš. Ne, idi ništa, nemoj ti ništa govorit. Pa da, popsidijan da znaš. A u budale. Pa da, popsidijan da znaš. Pa šokrin budale, najna veze, odo ja. Pa... Odo ja, ajde. Ajde, uživaj. Nije otvorana ta vrata, uđe ti neko čudovište. Čujemo se, budalo, zatvaraj ta vrata. Gle, konja, i zašto si stavio troja vrata? Jaj, sad kad se vrati, sad ga pita za to. A budala. Čekajte, treba nam, znači, imamo škare, imamo ovo. E, treba nam workbench. Ma to ćemo napraviti. Ma to možemo i ovako napraviti. Dobro. E, pa sad ćemo ići gore na drvo, ićemo porušiti ovu ogradu, tamo kad se vrati Tin, on će nam donesi sve te stvari koje ćemo trebati da napravimo ovu, famoznu, čarobnu kućicu. Budete vidjeli, vidi. Dobre, ovo da bar imam malo jaču sjekiru, pa da to brže ide. Poslije, ali ovako, dobro, nema ves. Sad ću ja to porušiti sve, znači, gledaj ovo, na kuk sam ja dobar, znači, nema, pa nema jači Tin, pa, ti ovaj Tin, Tin. Ja vam porušio sam slučajno, dobro, napunit ćemo, popunit ćemo, kako god. Dobro, ovo tu. O, di on? Hoće doć više on, šta mu je? On ošao po taj obzidijan, znači, na kraju mape. A tamo mu je lava, ja sam mu lijepo rekao, tamo ti je lava 100 metri od kuće, znači... Dobro, ovo nećemo, samo ćemo ovaj dio. Dobro. Ovo ćemo tu. Ovo. Dobro. Ne, opet sam slušao, nema ves. Alo, Jesse! Alo, Jesse ti, Jesse! Jesse! Evo te. A ti izgore, čekaj, eto me gore. Čekaj, ovdje ću workbench staviti u kutu. Pitch bangers. Ja, ove škare Tine! To ne brzo! Kožen ti, sam to kupi malo bolje. Ja evo se kupljam. Trudim se, evo. Jel imaš ti škare? Nemam, ali otiću napraviti. Dobro. Skupio sam skupiti još. Dobro. Ima sad 6. Jesi napravio obzidija? Skor sam pao. Jesam, brate, ali znaš koliko teško se kopa sad. Ajmo da mislio sam da što malo brže ići. To je jako teško, prijatelj. Idem ja po sebi škare. Ajde. Treba će nam puno lišća, samo da znaš. Da, znam. A dobro, ajde, nemoj vikat na mene. Šta ti je, ono, šta se ja tebi skrivio? Skrivio, s čim se rodio. To si mi rekao, sad ćeš među da jedan vidi, dobro. Evo, vidit ćeš. Dođi. Joj, pa znaš ti zatvorit ova neka vratašca mala, joj. Znam ja zatvorit samo malo. Ja gledam, koliko ćemo dići? Koliko? 3, 4, koliko? 4, tako i onda to treći ide gore, na ono, razumiješ. Dobro, onda ćemo ovako, će to kad se, ovdje ćemo ovako gore. Ovdje ćemo, tako ćemo. I tako da idemo samo ravno i nećemo pasiti, da ću što prije to, to. To je 4 komada, dobro. Ne, gdje škare? Tako. Joj, Latinek se i kupi dole spoda, drug moj. Viš šta si ti uvod pobacio, pa... Pa, šta sam pobacio, nisam mogao sakupit, čovječe, evo. Imam sva sreća, imam brda toga se nafarmo, tak da opušteno. Nemoj ti da vićeš, ja sam tu profesionalac, vidi kako ga gradi, brsam. Brsam ko... A zove me... Koji Usain Bolt. Tine, skoro sam umro, pao sa drveta, Dalja, znao sam ja da se vam malo ovako u slobodno vrijeme. Nije, daj nemoj govorit ništa, daj nemoj me nervirat, radi tu. Ajmo da mi legnemo pa da se ujutro probudimo natrag, pa neću po mraku ovo radit. Aj molim, nemoj ovogu više. A ljudi, ja ne volim po mraku radit, moramo, ja volim po danu, znate, po bolje. Au, opet sam pao, budala. Ček da pojedemo ovo. Eto ti friendiš došao. Gdje je? Gdje je? Dođi! Pa eto ti ga. Dođi mali! Doli mališa, e to je to. Bravo. Tine, jesi gore ti? Jesam, ja već. Aj, lezi u krevet. Aj, lezi u krevet, ja sam lego. Ja baš moram leći u krevet. Aj, nemoj nervirat, molim te lezi, znači nemoj. Aj, odmah. Evo. Aaaa!
Aj, Tine! Aj, da vidim jel ovaj medze spava ili šta. Znači, pad... Vidi ga. Vješta ljudi, imate pse. Neću, neću ga uopće... Ostavi cuceka tamo, brate. A što? A zašto? Kako? Kako da ga ostavim? Aj, dođi vamo! Dođi vamo! E, slušaj, sad hoću da tu sjedneš. Ajde, to je to. Tako je. Joj, a što ti otvaraš abile, jel ti nešto ne voliš ova crna, a? Ljudi, šta on priča? Ajde, znam ja, znam ja da ti namjena. Čovjek je postavio dva crna, jedna bijela i sam kroz bijela izlazi. Jao, jel se ja postavljao, jel se ja postavljao ili ti? Ti postavljao. Ti si radio sve to. Ne. Evo, znači i onda ja ispadam, Šta radiš to? Šta radim, vidiš da gradim gore. Slep treba stavit, a ja, bravo. A ja nemam slepove. Čekaj, napravit ću, ajde. Evo ti, brate, imam i tonu, brate. Ajde onda. Pa sve gradim sa njima, lokšno da ću ih uvijek imati. A ja, je pa budala. Pa si idio, čovječe, kak sam farmu napravio, ništa da pohvališ. Koju farmu? Ja, tamo ono, nakad sada. A, ček, pokazat ću, pa ajde. Ko treba, pa tako. Dobre. Čekaj, sad sam zezno malo. Joj. Šta si balan zezno, šta? E, a di je, jel, gdje mi sam reci? Moljam. Di je iron, jel tamo u inventoriju? Imam ovdje. E, ajmo, hoćemo tu stavit možda neko svjetlo ovako u sredini, neko viseće ono. A? Može, ali moram tamo otići napravit. Pa hoćeš ja odem napravit. Evo imam ovdje, čekaj, napravit ću ja odmah, čekaj. Ajde onda ti napravi, a čekaj što se ja donesu ovaj workbench, nemam pojma. Kad ga imamo tu. Ja zaboravim. Isto da vam objasnim o čemu se radi. Ja sam mislio nečem, Tin je mislio nečemu. Na kraju mislili smo o nečem desetom i jedan i drugi smo se zbagali i sad se dobro nasmijete. Možemo lantern napraviti. Pa to, sa nugati, onaj nugat, iron nugats, kako se to kaže. Evo ga, napravio sam, evo tu. Da vidim. Znaš kak će to izgledat? Da. Čekaj. Ošaš jednu. Pa niš mi dao. Eto ti, ma jesam ba, evo s ove jedan strane, dva se napravio. Stavim, brate, torč, ukreni se s druge strane. Čekaj, Tine, na ovo uzmi ti. To si ti bacio. A ja sam bacio. Aha. A joj, budalo, pa da stavim tu, ali nemoj, još nismo stavili drvo dole pod, znaš. Dobro, onda to ti stavim. A moš? Dobro, čuvaj. Pa šta ću ja sa time, idem ja ovo tu dalje da vršim. Dobro, ajde. Pa ja sam sebi nafarmao. Slušaj, ja kažem ti, a lantern nemam, trebamo, ja tebi kažem lantern, ti napraviš to. To ti je. Šta sam trebao napraviti? Pa brate, da stavimo ovdje da, jesi vidio prošli puta kad s'ko mene bio, jesi vidio kakav je problem, non stop neki dole zombi te čekaj ovo na vaku. Pa dobro to, ali slušaj, pričam ti jednu, ti pričaš drugo. Pa mi, dobro mislim, malo sam se zbunio. Pritam, a zbunim te ja pa ću ja te lupim po glavi pa svi slušaj. Aj stavi ovdje da vidim malo ljepše, stavi taj lantern bola, kak se već zove. Pa čekaj, ali imaš, daj mi irona pa ću ti ja pokazati. Pa napravio sam ti, sad sam ti dao. Gdje? Pa dva ti bacu, eto ti ih u tebe. Aaaa, vidi. 9 nageta okolo, točno 8 i... Pa evo. Pa ajde onda. Evo, vidiš kako je bolje odmah, a? Joj, pa zna Tinex. Šta zna, jasno, to je bila moja ideja. Šuti tamo, nemoj me nervirat. Jao, čovjeka, bitno, eto neke sve, tvoje neke šta nije moje. A tvoje je isto, ali moja je bila ideja. Ja sam to smislio. De, molim te. Ja to tamo gledao bala. A šta si ti? U ljudi po kućama sve kako rade. Šta radi? A ništa, šta bi radio? Jel dobro sve, još jedan. Aj ti tamo, napravi tamo te enchante, džavle. Ja, ali ja moram ići po, da. Šta ti treba? Sigurno, bala. Napravi sam enchante table, šta nam je potrebno? Šta za knjige, ono, library. Aha. Ovako, slepovi. Gore plankovi, dole plankovi, u sredinu knjige 3. Eto. I kako ti ne ispazi na njega, nema kotina, niđe. Ne, šta sam napravio sad? Šta sam? Čekaj, šuti, nema. Kad si ti mene pripadaš, iz dana u dan ti mene sve više i više pripadaš, pa hoćeš se ozbiljiti jednom dana. Pa ja sam se ozbiljio, šta mene, šta, jao slučajno sam i ovo uzem. Ja rukom moram uništava prvo, pa eto kad se neće da financira ovo malo sikije. Ja ću tebe, paš ti vidit. Pa šta? He, pa ne smijem, ak ti kažem značeš. Time, tako. Table ćemo tu, ovaj ćemo...
tu. Heh, jesam ga napravio, momački. Ti ne, hoćemo ovako. Ma samo stavljaj po nama, samo isto. Jel može? Ma može, ma brutalno. A ja. Šta se smiješ, šta mi se rugaš? Budalo jedno. Šta ne vidio. Šta se rugaš? A baš je lijepo, šta? Pa ne možeš bolje. Predivno, napravit ćemo predivno. Još ovih knjiga, moramo samo pecat. Predivno, nema šta. Jo, vidi. Ja nije budala stavila ovo gore. Ja sam to znao da se u njeg... Pa dao tebi dvije ono. Hajde ti posvijetli. Evo, posvijetio sam. Pa tako se to radi. Joj, nemam hrane, pa mogao smi... Ijo, ću mi enchantovati šta buraz ono. Pa ajde! Pa ajmo otići onda po neke stvari. Pa šta nam treba? Imam ja knjige kod sebe. Imaš lapis. E, nemam lapisa, ali otiću ja po aj, pić bunga, šta mo? Ajde, idem ja po lapisa. A jete, ove ste... Ne kužim ih nikako. Ajde, čekam te. Saš ti da vidiš, ovaj... A ti ne! Daj nemoj, budalo! Šta je? A šta si to postavio gore? Nisam ništa. Budala jedna. Ja si budala. Slušaj, evo ti lapisa malo. Aj daj, enchante. Gledaj se kako će postati od jednom čarban. Čekaj, ja ću sebi staviti mač. Buraz, olala, vidi ga. Au! Ti ne vidi moj mač, a što svjetli? Svjetli mi mač! Čekaj. Joj, evo ja buku, sweeping edge, okej, dobro, ajde još jednu ću. Ja sam... Ja ću i ovo. Ja ću sve. Sharpness kills. Pa brate, troši mi ovo levele. Au! Ja sam na 12. Ja to nisam znao da to troši level. Pa da, vidiš, tam piše da troši levele. Jao. Đurđo moja. E, a gledaj šta se ja napravio. Gle ovo. I sekiru i lopatu. Ma još šta čovjek sam. I dobro si, deda i ja sebi ove. Nis vidio. Ovaj djavo. Pickets. Sad mi je jači čovječe, i sad jači damage deala. Unbreaking kits, efficiency. E, knjigu koju da napravimo. Čekaj. Dobro, brate, ja imam, imam ja u sebe jedan bookshelf sam napravio. Ja napravio još jedno. Češ ti to postaviti? Dobro, pa mislim lako je napraviti iskreno. Joo, ja gubim level samo. A, što... Ja na četvrtom levelu, burac. Nema šanse, ja sam na šestom. Ne mogu upgradeat, nema šta. Morat ćemo uskoro da idemo pravit neke stvari, da ubijemo neke zombije kako bi na farmu... Da, ićemo to. Tine! Polako! Slušaj, polako nam se noć sprema, moramo ići spavat, pa ćemo sutra nastavit dalje, jel može? Može. Aj, molim te. Jo, čekaj, zatvaraj vrata, dobro. Ja ne mogu trčat, buraz. Ček, poješ ću ovu... Evo ti. Baći si sa tebe. Jo, mora na WC. Nemoj, nešto gledat. Čekaj, otim sa drveta. Budala jedna. Tine, ajde bjež... Aj, on stvarno kaki vani. On to kaki vani, stvarno. Tine! Ej, ti ulazi u kuću, dolazi. Ajde, ulazi. Ajde, Miki, dođi! Miki! Ostavi mi Mikija, Tine. Nemoj ga hranit. Miki, dođi, mamo. Dođi, Miki! Sad će vam za mnom. Ne, a dej, zašto to napravim? Dođi Miki, hajde, upadaj. Tine! Tomas, vidimo se sutra, ajde laku noć. Ajde.